Dragoljub i Milica Vračarić streljani su 16. novembra 1991. godine na železničkoj stanici u Borovu naselju, nakon što su izvedeni iz skloništa Borovo Komerca. Ime njihovog egzekutora, kao i u mnogim drugim slučajevima, verovatno ni do danas ne bi bilo poznato. Da igrom sudbine, Dragoljub nije preživeo streljanje. Sa sinom ovo dvoje mučenika, Živojinom Vračarićem, razgovarali smo u njegovom stanu u Osijeku i bilo je logično da njegova priča, ispovest i krene odatle. Živojino Osijeku uvek razmišlja pozitivno. Ipak, kada počne da prekopava po vlastitim sećanjima i slikama skrivenim duboko u podsvesti, onda shvati da su lepota i karakter grada i ljudi u njemu možda samo prividni. I onda sam taj maj i taj juni debelo razmišljao šta ću. Iako nekih problema u Osijeku ja nisam imao, ja ne mogu da kažem da je mene neko mrko pogledao, a kamoli da mi je šta rekao, sigurno ne. Ali opet, kako se to sve približavalo, mi smo odlučili, supruga i ja smo odlučili da svoju decu i nas, da mi idemo iz Osijeka i tako smo u 7. mesecu otišli za Beograd. Sa ocem i majkom poslednji put te 1991. čuo se telefonom i tada im je predlagao da se sklone u Trpinju ili u Borovo i da tamo čekaju da se stanje smiri. Međutim, situacija je postajala sve gora. Otac to nije prihvatio. Mama je bila i bolešljiva i tako to, pa se bojao za lekove, pa onda se bojao hoće dobijat penziju. Pa znate već kako to stari ljudi. Čuvaju svoje kuće, tako su i oni ostali su tamo u Borovu sa svojim komšijama s kojima su se oni družili. Sukob i rat u Vukovaru se žestoko rasplamsao, pa su se Dragoljub i Milica od granatiranja sklanjali u improvizovano sklonište u svoje kući. Tu su stavili jedan madrac i tu su spavali i boravili sve vreme. 15. novembra, pred sam pad Vukovara, jedan komšija Hrvat predložio im je da sa njim i njegovom ženom odu u sklonište Borovo Komerca. U Borovo Komercu su 15. prespavali i onda mi je tata opet pričao da je došao Martin Sablić, da je on došao i tražio dokumenta. Onda je pozvao Čibarića i ovoga Bartolija, mislim tako da su domazeta ili sad da ću da permutujem, ali mislim da to u izjavi ima tačno. Oni su došli i kad su njega izveli, tato i mamu, kad su ih, vi idete dalje, kaže idete u neko sigurnije slonište, onda mama kaže da ponese deku, pa kaže tamo gdje vi idete, vam deka neće trebati. Čibarić ih je strpao u nekakav automobil i odvezao ih do železničke stanice u Borovu naselju. Nije im dao da govore, a kada ih je doveo na autobusnu stanicu u neposrednoj blizini železničke, repetirao je automatsku pušku. Oni su krenuli napred, on se vratio dva koraka valjda unazad i samo je on tata čuo kako je repetirao i on se tako okrenio, kako se okrenio, tako je njemu metak jedan prošao ovdje ispod vilice i na desno oko mu je izašao. Mama je na mestu ostala mrtva i on kad se probudio, kad je došao sebi, oni su mislili da je to gotovo, da on je mislio da ih je pobio, ali on je došao sebi i onda je on krenio prema kući. Jer naša kuća je bila par stotina metara od toga nekim prekim putem, jel? I onda je naišla vojska i pokupili su ga i onda su ga odvezli u Sombor. U Somborskoj bolnici otac mu je rekao gde se nalazi njegova majka i Živojin je požurio da je pronađe i sahrani. Ja sam se stalno bojao da je neće zateći, da će jednostavno pokupiti onu neku zajedničku grobnicu. Onda bi to bilo mnogo teže identificirati i to sve. Ali ja sam im našao tamo, našao kako je on rekao, ona je ležala, bila na leđima, još je imala i naočare, deka je bila preko nje, on je nju pokrio sa dekom. Uopšte nisam niti razmišljao, Slavko, u kakvom ću je stanju naći, nego samo da je nađem. Nakon pada Vukovara, ubica i naredbodavac zločina nad Živojinovim roditeljima bili su zarobljeni i u Beogradu im je suđeno zbog ubistva Milice i teško ranjavanje Dragoljuba Vračarića. On je išao i na prepoznavanje, išao je normalno da je on to, da je on njega prepoznao. Ti direktni vinovnici toga, učesnici toga, znači onaj ko
ko je naredio i onaj ko je izvršio, oni su osuđeni na smrtne kazne. I kasnije je to, kad je bilo promjena svi za sve, onda su i oni bili zamenjeni. Živojin je predlagao ocu da pokrene novi postupak u Hrvatskoj ili u Srbiji, ali otac nije hteo da kroz sve te traume ponovo prolazi. Hteo je da ostatak života provede u miru. Živojin je poštovao njegovu volju i njegov otac poživao je još 17 godina. Umro je 2008. i Živojin sada želi da pravda konačno bude zadovoljena. Više puta sastao se i sa predsjednikom Josipovićem. On je meni rekao da je to sve jasno. Ja rekao da sve je to meni jasno, a i vama je jasno, a vi ništa ne preduzimate. E onda sam ja podneo zahtev vezano da imam samo da sam pokrenuo postupak, jer ja tu ne tužim njega, nego državu. Vezano za to što se desilo. Jer oni su svi, sve paravojne jedinice su oni prihvatili da su to regularna. I sve što su oni napravili, da je to napravila, a vi, gospodo, se sa tim rešavajte. I sigurno ću ići, ići dalje da to rešim. I to ne može me niko zaustaviti.